Šta je nagajva je? Šta je bilo? Šta je problem? Evo ga. Red Bull na akciji, 85 centi. A, brate. Kako to da se ne uzme, čovječe? Mislim, ja ga uzimam i kad nije na akciji, ali... Mada ovi što su ovako... Nisu toliko... Nemaju toliko gazu. Ali... Idemo sad... Vam pokažem ovdje od naših pića šta može se kupiti. Evo je. Šljivovica, 12 evra. Kruškovac, 10 evra. Neka julka, bulka, 10 evra. Štok, 15 evra štok. I onda imate i gdje ste ljudi, gdje ste braćo, gdje ste prijatelji, familijo. Cringe, znam, nema veze. Oprostite mi. Kao što vidite po naslovu ili možda, vidjet ćemo možda, zato što bi ovo sunce, bože, danas 30 stepeni, znači kuvamo se, brate. Danas, kao što vidite po naslovu klipa, idemo da snimamo cene u nemačkim marketima, po nemačkim marketima, to jest trenutno idemo u Kaufland. To je jedan, ovdje u moj gradić, malo veći market, idemo tamo da vidimo da li su došle do neke promjene, da li se desilo nešto. Prošli put kad sam radio taj snimak, slično nešto, bilo je u januaru mjesecu, februaru ja mislim. A od tada se svašta nešto izdešavalo, tako da idemo da vidimo, to jest da vam pokažem šta je sve poskupelo za tih par mjeseci. Zbog situacije u svetu jebi ga. Šta sam teo još da kažem? Dugačak uvod, ali nema veze. Ljudi, lajkujte taj video, pa nema smisla, čovječe. Vidite koliko se trudim. Koji cringe, bože moj. Pozdrav za sve ljude dobre volje koji gledaju moje klipove. Danas malo drugačije, nećemo samo buvljake da radimo i tako. Ništa, lajkujte video i uživajte u nastavku. Ajde, ljubi brate. Evo nas u nastavku. Idemo da vratimo prvo flaše ove. Mislim zašto da ne, da stoji mi kući 2 mjeseca. Mora se vrati. Tako da pokazat ću vam cene i onda kasnije u toku videa vidjet ćete cene goriva i tako to. Tako da moram ovako da se ne vide djeca. Vidimo se u nastavku. Evo, jednu smo ubacili, evo drugu. Znači jedna gajba je, evo ga, 3,66. Ekstra ima za još jednu gajbu. I evo nas u nastavku. Treba da uzmemo krastavac. Ako vidite, 50 centi je komad. Ovi su neki... Ovo nama za salatu treba, nego opet je viga. To, kao što vidite, evo, paradajz je 1,39. Kilogram paradajza 1,39. Šta smo trebali još uzmemo? Papriku. Ako ima. Jer smo malo zakasnili. Pa naći ćemo nešto. Evo ima tvoje papričice, ove. 2 evra. A ima samo ova paprika, znači... Evo ga. Mix. 2,20. Žena je rekla šargarepu neku. A ne, ove su ove bio, ne treba mi bio. A uzet ću ove. Evo cene. 1,40. Šargarepica. Šta je još žena rekla treba da uzmemo? Vi u komentarima pišite koje su cene kod nas.
Balsamicum. Balsamicum je 1,50. Tako. Šta sam još trebao? Dressing neki. Lubenice su 89 centi po kilogramu. Krompir 2 kila, 1,80. Krompir. Treba dressing neki. Evo uzet ćemo... Ajde uzet ćemo ovaj. Dressing neki, salatu. Šta hoćete? Evo ovako još nešto. Pomaranđe 1,5 kila. 3,5 evra. Evo su trešnje. 8,20 evra. Znači kao u Srbiji kod nas, otprilike. Zajtin, ulje 4,5 evra, ali 2 litra. 2 litra. A ima i ovako. Samo ne znam gdje je sad to. Komad. Ali ima razne. Evo maslino ulje. 7 evra skoro maslino ulje, ima razne. Što? Evo jabuke ove. 3 evra. Ima jeftinije ove ovdje. Ja da, evo su lubenice, vasa 88 centi kilogram. Ništa, idemo dalje da kupimo to što nam treba. A ujedno i da vam pokažem koje su i kakve cene ovdje. Evo neki, ja 70. Evo danas ima na akciji 60 centi pivo. Nije loše, nego ja ne volim ta crna piva. Tako da idemo dalje. Evo ga, šećer, 1,5 euro, šećer. Ali imate brašno ovako za 90 centi. Ima jeftiniji šećer, nego mrzim da tražim. Evo 1,5 euro, 1,05. Imamo sad makarone, to treba da kupim. Evo imate ovako, od 1,20, 89. Špagete su 79 centi. A makarone 1,29. Sad ćemo te. Svašta sam još nešto trebao da kupim, ali ne mogu se setim. Evo, kao što vidite, imate uvijek, ima neke akcije. Za svakog po nešto. Od, ne znam kog mjeseca su nam plata otiše za 70 centi gore. Ali generalno sve cene, sve je otišlo gore. Cene u prodavnicama sve je poskupilo, tako da... To je to. Idemo dalje, tražimo hleb. Hleb je bio tu dole, ja mislim. Sad ćemo da vidimo. Evo ovi hlebovi. Evo ovako, 250 grama, 1,39. 2 evra je ovaj od pola kila. Ćemo jedan taj. Idemo da vam pokažemo. Ups, što malo pravim sudar. Tost hleb. Evo. 1,69, ali to je ovaj manji. 2,5 eura, da kažem vam sve je poskupilo, nije bilo. Evo pogledajte prošli video što sam radio, nisu bile te cene. Evo 2,5 eura je ovaj od 750.
Ovdje imate 1.30, to je ovaj, evo je 30. Ali generalno je poskupilo sve. Kažem, opet plate su nam otišle za 70 centi gore. Ali neto 70 centi. Ali opet sve je poskupilo, tako da to je što je. Idemo dalje. Avokado, pola kilo. Samo ne znam kakvi su, ali 1,60. Da vam pokažem luk. Tako to koliko košta. Pa ćemo da idemo dalje. Evo, luk je 1,5 euro kilogram. Ovaj crveni, ili kako se već zove, 2,20. I to je to. Ovaj je 1,30 na akciji danas. Tako da, to je to. Idemo dalje. Vi pišite u komentarima koje su cene kod nas na Balkanu u vašim radnjama. Kupus. Ja snimam ovako brzo, pošto mi je neprijetno ljudi da snimam. Slučajno, ne namjerno, naravno. Eto, vidjeli ste koliko košta kupus. Idemo dalje. Evo ga. Red Bull na akciji, 85 centi. A, brate, kako to da se ne uzme, čovječe? Mislim, ja ga uzimam i kad nije na akciji, ali mada ovi što su ovako nisu toliko, nemaju toliko gazu. Ali eto, čajevi 2,35. To su čajevi, neki ima puno, ali eto, u suštini 2,5 evra kutija čaja. Kafa koliko je, 200 grama, 7 evra. Ne znam, moja žena ovo ne pije ili pije, nemam pojma. A, uzet ću. Možda pije. Mislim, ne znam. Idemo dalje. Evo vam ovo za pranje, 7 evra. Ovdje vidimo Hemiju koliko košta. Vidite cene. Ajax 1,85, 95, 85. Evo ove za rece školjke. Mislim, ne znam kome će ovo da bude zanimljivo da gleda, ali opet, zašto da ne? Malo da se zezamo. Evo, omašivači. 1,95. 1,95. Evo, Sulumil, tečan za suđe. Feri 1,65. Vi pišete koliko se to kod nas kreće. Naravno, imate i vi lošiju marku i jeftiniju. Sve zavisi šta hoćete. Uživate. Evo, saobraćaj gust. Moramo nazad. Evo. Vanish. Prašak za pranje. 80 pranja, 16 evra. Evo vidite, prašak. 75 pranja, 16 evra. 70 evrića.
I idemo dalje. Za iste pare. Malo spustimo. Go. Hast du alte Kartons? Ja, wo die sind. Ja ne znam da sam sve uzeo. Moram da proverim poslije. Da vidimo koliko košta toalet papir, brate. Evo ga. 2,60. Ali ko je taj? Ne znam ko je taj papir 2,60. A evo ga ovaj malo bolji. 5,20. 10 puta 10 rola. 5,20. Idemo dalje. I evo nas opet dalje. Ja moram da sečem ovako pa malo. Jer ima puno ljudi i glupo mi da snimam i ljude. Tako da gledam gdje je prazno, tu da budem. Evo ovdje, kao što vidite, imate ove ovake namaze neke. Evo vam i cene. Sad ćemo da imamo do ove prepoznatljive. Mislim i ove su poznate. Evo ovako. Majonez. Imate ovaj kvalitetniji. To je bilo isto jeftinije, brate. A otišao i to je poskupelo. Evo ga ovaj Kaufland marka. 1,70. To je bilo 1,30 i nešto tako. To je isto poskupelo. Tamo su bile nudle. A nudle su... Imate za 44 centi koji je to. Mada ja volim te nudle. Imate ovako malo bolje, ove ljute. Ali u suštini evo koliko se kreću. Nudlice. Imate ovdje hranu za ljude koji žive sami. Nije loše to, probao sam. Mislim, za dobru svinju nema loše pomije. Šta sam teo još da vam pokažem ovdje. Ovo je jako dobro. To je jako dobro. Idemo dalje. Ketchup. Ovo je kao ovaj kvalitetniji malo. A vidite koja je cena, ne znam da je bio onaj Kaufland marka. Evo ovako. Kaufland marka, 1,30. Ovdje imate sardine i ove zebancije ribe. Mislim to nije skupo, ali ko voli da jede ovo sa ovim. Sa paradajz sosom i to. Ja volim, ja jedem sve, ali ima neko ne voli, bro. Tako da, uvata. Idemo dalje. Evo ga mleko. Mleko je 99 centi. Evo ga 1,5% masnoće. 99 centi. Uzet ću, nemam pojma da li imamo, a imamo kući sigurno, ali ajde kad sam već tu. Koja je cena kod nas dole? Verujem da je i kod nas sve poskupilo. Tako da, pišite u komentarima. Ovo je dobra stvar, ali uzeo sam prošli put ovo Pavlaka, jedan ovo. Imate ove sireve. 7 evra. Sjebat će me copyright. Evo su jaja. Jaja su ovaj kao bija, to su bio, u stvari ne bija. Evo jaja su 10 komada 2 evra. Koliko hoćeš komata. Sad ću vam pokažem i naše proizvode. Na brzinu. Ovo sve snimam i pazim da ne snimim i ljude i to. Malo mi je bez veze. Evo imate ovdje ovako. Nisu naši, ali kao naši. 3 evra. Paštete 2 evra. Imate i ove za
125 grama, 1,30, 1,25, pa štetici koliko hoćete. Ovdje ne se desio neki pukla voda nešto. Sad ću vam kažem koju slaninu ja kupujem. Ovo, brate, ovo ubija, brate, ovo je nešto najbolje. Evo ga, 5,5 evra. Ali neću jer smo već opazarili. Imamo mi šemu za meso gdje kupujemo. Moram mi tamo video snimati. Evo imate ovako čajnu. 250 grama. 3 evra. Tu kupujem stalno i ovdje. Ova je isto dobra. I ova je isto dobra. 170 grama, 3,5 evra, ali dobra stvar. Idemo sad, vam pokažem ovdje od naših pića šta može se kupiti. Evo je, šljivovica, 12 evra. Kruškovac, 10 evra. Neka julka, bulka, 10 evra. Štok, 15 evra štok. I onda imate ove kolače i to, grickalice neki i to, ali u suštini vidjeli ste alkohol, to kao naši proizvodi, strani. Šta ovdje ima? Evo je vodka, 10 evra. Evo, piletina, 5 evra. Imate ove šnicle velike. Ne mogu vidjeti samo gramaža koliko je, ali mislim da je 200-300 grama. Čekaj, možda 250 grama. Jedno 3,5, 3,30. Sad još ima, evo ga, majveno meso. Miks, govedina, svinja, 8 evra kilo. 1 kilogram onda. Ali opet kažem, mi meso kupujemo na drugu stranu. Mnogo jeftinije. Upola. Tako da... To je to. Morat ću možda jedan dan da snimim video i o tome. Evo smo kod čokolade. 250 grama. 3,5 evra. Idemo dalje. Koliko je ovo grama? A vidite. Euro 40 su 100 grama, ne? 92 grama. Ovo je 100 grama, 1,39, to su po 100 grama. Milke. Ne znam koliko se kod nas kreću, ali mislim da je jeftinije ovdje. Ove su čokolade inače, sad su na akciji. Prošli put kad sam snimio video bile su 1,39, sad su 2 evra, 1,99, ali sad su na akcije 1,39. Ali inače sad se reću, ponavljam, akcija 2 evra. Mnogo brzo idem, znam, ali opet imam muzika ovdje i onda ne mogu da snimam, brate. Copyright je big. Evo da su grickalice neke. Evo ga. KitKat. 3,20. Idemo da kupimo vodu. Da vidimo šta nam još treba u nastavku. Pa se viđemo. Uzeo sam i Coca-Cola, ne znam koja je cena. To ću vam snimiti u nastavku. Ali cene se kreću, Fanta 99 centi plus 25 centi se računa ova ambalaža. Tako da ona naplaćuje plus 25 centi, naravno ako vratite, uzmete vaše pare nazad. Ne znam, Fantu ne mogu da nađem koja je cena. Coca-Cola je 1,60 i to je poskupila, evo vidite u prethodnom klipu što sam radio, bilo je jeftinije. Tako da, to je to. Idemo da snimam malo alkohol.
I onda idemo Aha. Jack Daniels. On nije loš ovaj. Pio sam ga sa šurakom. Balanta je s 15 evra. Ne znam gdje je Jack Jameson. Nemoguće. Nemoguće da je ovoliko jeftino, brate. 15 evra Jameson. Baš akcija je. Ja ne znam gdje je Jack Daniels. Evo su cene. Evo sad ću vam pokažem i naše. Mislim naše. Vilja Munka. 23, bravo. Puno. A ima u neto. Evo, ovo ima u neto. Može se naći za 10-11 evra. Evo vidite. Ovu sam pio. Ove ostale ne znam. Ali vidite, ovo 23 evra. Ništa, to će biti tu, to ovdje u prodavnici. Usput snimam gorivo i to je to. Lajkujte video. Komentarišete, znam da nije kvalitetno snimano, ali trudim se. Šta da radim? Ajde ljubi brate. Evo ga račun. Za to sve 37 evra.